Drmne. Imena da znaju ko je. Kako bi ja trebao da se zovem? Janjuše, pitanje za tebe. Tiše! Tiše, Bane, Bane, Viktorija i bla, bla, bla. Čuli smo kako si lepo pričao o Žaklini juče. A da li sad možeš da nam kažeš šta ima Marijana, a nema Maja? Uf. Šta tu ima Marijana, a da nema Maja? Ovo je dobro pitanje. Ima tebe, Janjuši. To je pravilno. Šta on to ima? Auh, Kariću, brate. Sad me je glupo da kažem to, iskreno. Majke mi, eto. Pa Marijana, isto je ovaj... Ivana, čekaj, brate, probuje, kako ovo pitanje, ko ovo postavlja? Pa to je lako pitanje ako zna, mislim, ako da, znaš. Da, pa ja voliš, nima što slušati. Jeste, pa evo, ajde. Ovaj. Ima sve prirodno. Marijana, i agresivna. Kažem, manje više. Što se toga tiče, evo sad. Isto, malo je isto vremena prošlo da Marijanu ja opoznam 100%. Dobro, šta ima Marijana da nema Maja sad ono od Kulina Bana? Teško pitanje. Marijana ima, Marijana jedino što sad ima mene, a druga osoba neće. To je Karićeva fora, reci svoju. Nije fora, to je istina. Dobro, reci, imaš svoj odgovor. Ma, ne znam, Ivana, Boga mi. Kako ne znaš? Pa kako da odgovorim, ne znam šta ima. Pa kako će ova devojka da shvati ti, ne možeš da napraviš jednu stvar da ona ima, a da Maja nema? On ne hoće reći da nije vidio da li... Kosovo Majca. Pa nisam, rekao sam da... Pa dobro, ali oni nisu i ne mogu iste da budu. To bolje stanje ja zna. Sve što bi meni ovaj trenutno... Pitanje za Janjuš. Ovako, kako, evo ovako. Kako se Marijana ponaša trenutno u zadruzi... Kako se ponaša trenutno u zadruzi, ja bih volio da tako... Ako bi nekada u budućnosti bio s nekom djevojkom, volio bih da se ponaša kao ona, ne kao Marija, kao Maja. Eto, a kako? Šta ona bolje radi? Šta? Smirenost. E, tako kao... E, pa dobro. Ajde. Smirenija je... Smirenija? Da, 100% je smirenija. Mislim da... Ko je ljepši? To ko je ljepši, to... Drugačije su lijepe, ova na prirodno lijepa, ona plastično. Tako da nije... Dobro, tebi se Maja i prirodno sviđa, mislim, kad nije imala toliko operacije. Ona mi se najviše tada sviđala, kad je bila ona bez operacija, jest. Dobro, smirenost. Posle uradila 9. Smirenost. 9 uradila. Mislim da nikada ne bi, kako dobija se to, ne bi napravila te neke scene ko što je ona napravila. Dobro, to možemo stavimo u smirenost. Daj drugu bar, daj dve stvari. Pa i Janjuš žene. Marijana, jel čuješ ti ovo, jel te vređa ovo? Da ne možeš da napravi dve stvari. Pa vređa. Pa svaku bi ženu vređalo. A što bi je vređali, smo mi zajedno, Ivana? Pa ne, ali opet... Ja sam ovo proveo 2 godine, Ivana, ja sad 20 dana sa njim drugim. Znači, Maja ti se više sviđa, jel? Pa sad treba... Sad mi se sviđa... Pa ne sviđa mi se nijedna trenutno. Nijedna! Imaš od mene viskima? Marijana, ustani, molim te! Kraj! Šta je za njim? Sviđaš mi. Šalim se, Ivana. Ma lažo, bre, polirant. Lažo! Eto, vidi. Polirant, eto, ono dva epiteta. Lažo, polirant, dalje. Jao. Ružno sve. Pa nije baš sve ružno, ali eto, to su mu glavne osobine, lažovi i foliranti. Lepo ste se ishvalili, ljudi, drago mi je, vidimo se sutra u živu. Ćao, Ivana. Ćao. Druže, ja zaspo, ne znam gdje se nalazim. Ivana, uvijek širiš pozitivnu energiju.